Ćao svima, kao što ste vidjeli naslov ovog klipa, dakle, vratio sam se sa odmora i šta to znači? Da ću da nastavim da osmaram s novim klipom svaki dan. Ha! Također, dve stvari koje bih hteo da komentarišem dok nisam bio tu, jeli? A nisam hteo na moru jednostavno, zašto nisam imao da kažem ni vremena, pošto sam radio druge stvari, a i nisam imao valje, pravda mi kažem, tako da ostavio sam kada dođem kući. A to je ovo za Niksu što je dobio nagradu, onu. Dakle, da li on jeste prvi YouTuber, kao što je rekao? Jeste. A zašto? Dakle, on je prvi naš YouTuber koji je to dobio. Saša Kovačević nije YouTuber, da se nalažemo. A ono što ste spominjali, one neke likove iz Srbije što snimaju na engleskom, okej, blago njima, ali njihov kanal nema nikakve veze sa nama. Dakle, Niksa jeste naš prvi YouTuber koji je to dobio, to je činjenica, možete vi praviti klipove, možete pišiti kilometarske statuse, to je činjenica. I svakom čast čestitam mu, jeli, nadam se da ću ja biti drugi, makar treći. Ali dobro, vidjet ćemo, nebitno u ostalom. Šta još, da, ona silna prozivanja što su bila. Da li je to bilo okej? Okay? Naravno da nije. Da li je imalo svrhu? Naravno da nije. Mislim, generalno prozivanja na YouTube-u su ono retardirano, da se nalažemo. Tako da, šta je najbolja situacija? Kao što sam pravio već onih klip, ono, kako se izboriti sa hejterima. Dakle, samo ignorisanje. Znači, ti kada nekoga izignorišeš, ti njegovom mišljenju nisi dao validnost i, jeli, spustio si ga time što si ga izignorisao. A ti čim kreneš da se vadiš? Znači, znate kako najbolje da vidite? Znači, čim neko krene da pravi klip, kao što su pravili njih milion sada, sa onom temom, ja nisam mislio to, nego sam mislio ovo na onaj način sa ovakvom temom, a da znate da se on vadi i da je tome koje ga je ishejtovao, da je validnost. I to ne valja. Tako da nemojte to da radite. Dakle, kada se neko isproziva na YouTube-u, ignor i ćao. Svi grešimo. Imam i ja neki klip, recimo onaj klip za hlađenje. On je jako loše urađen. Znači, ja sam to napravio bukvalno ono ujutru, možete i da vidite po facu. I jako sam loše objasnio i pa sam pokušao da se ispravim dole u opisu. I iskreno samo čekam kad će neko napravi klip da mi ishejtuje za to. Dobro. Napravit ću zato ću da, jeli, pogrešio sam i nekada mi ishituje, okej, jebi ga, šta da radim? Znači sad odmah da pravim klip, a ne, ja nisam mislio to. Zato ću jednostavno samo da napravim drugi klip, da ću to bolje da objasnim, eto. Tako da, eto, ja mislim da sam rekao sve što sam hteo reći. Ako sam nešto zaboravio, šta da radimo? Sve o svemu, od sada se gledamo svaki dan. Ha, čao, i to je to. Dok sam na odmoru, ostavio sam dok... A to za dok... Jebote, koji bi je kurac, sada se možda se snima, ti šta jebiš, mater.